Poz ljudi, danas radimo Water Challenge, ali ne sa Milošem, već sa Isusom Hristom! Šalim se. I danas ćemo doživati. Evo, tu je naša štapernica. Ajde, pokaži štapernicu. On treba da ukuca lozinku. Što on ima malo? Jest? Malo liči na 21 sat kao da ste. Jest, samo liči. Okej, Evo, ja ću prvi. ajde, 3 sad. Udari. Za 14 sekundi! Za 14! Ne moguće da je Samo to. Da je moguće ovaj čovek da je uspeo. Mogu ja celu flašu za 20 sekundi. Šta? Ti papi ovu čašu, celu flašu. Sad ću ja. Jednu flašicu. A, ono malo. Stavi ovako. Ali nemoj da kreneš da Čekaj, nemam snage. Ajde. 3. Čekaj. Dobro, Čekaj ajde. da se Hoćeš da te smirim. smirim? Da. Čekaj. 3. 4. Sad. Nećeš uspjeti. Bye bye. O, da ćemo- ćemo... Ovaj čovjek pozdravljivac. Nisam. George, on je pola popio. A sada ćemo da radimo Water Challenge. Kako se radi Water Challenge? Ko prvi popije. Dođi ovdje, molim te. Pa ko prvi popije? To je isto kao Water Challenge. Ali to za 15 sekundi možeš da popiješ celu, ali od nas dvoje ko će prvi da popije. A, sad. Ja ću. Ići po vodu, idem i ja. Odmah se vraćamo, ljudi, za 3 Ja godine. ga uveć se da snimam. On je normalan čovjek. Koliko je? Ovaj čovjek nije normalan, majke. Popiješ, dobre. Moram da te pobedim u ovome. Čekaj da popijem da bude isto. Majde, ima da popije za 3 godine. Ajde, bre. Ja ne mogu da popijem. Ispolivat će se. Nema veze. Ja sam uspio brže da popijem od tebe. Ti si tak pola bio popio, tako da ja ću odavde. Iako je mrvicu više. Dobro, ajde. Čekaj, Imaš toperice ili ne? ne. Ajde. Stavi ovdje. 3, 4, sad. Daj, bre. Šta? Šta želim da pobedim? Daj, je peli. Pazi.
Čekaj. Da? Dobro. I ljudi, ja hoću da vam pokažem nešto. Mađioničarski trik. Podrigivanje na silu. Ne pokušavajte kod kuće, nikad nećete uspjeti. Vidite? Stimo... I ljudi, snimat ćemo posle Football Challenge, možda. Vidimo